Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas po prvi put pravimo postne oblatne sa vodom. Izuzetno brz recept koji mislim da će vam se jako dopasti i sigurno se nećete pohajati ako ga isprobate, bit ćete oduševljeni. Potrebno je tačno 350 ml vode, 150 g kristal šećera i 5 punih supenih kašika nekog džema. Ja sam imala dosta gusti džem od šljive. On će doprineti da se naš fil lepo zgusne, da bude čvrst i izuzetno ukusan i mislim da koji god ukus džema budete koristili, tu nema greške. Odnesite na ringlu i sačekajte da se šećer zajedno sa džemom rastopi, odnosno kada ovako počne da pari. Proverite da li se šećer rastopio i u tom trenutku možete da smanjite malo ringlu, dakle da bude na otprilike nekoj sredini, barem je kod mene tako. I sljedeći korak je da dodajemo griz. U ovako vruću otopljenu vodu sa džemom dodajemo 5 ravnih supenih kašika pšeničnog griza. Bitno je da griz dodate postepeno i da neprekidno mešate, dakle koju kašiku dodate, tako da mešate. Jako je važno da me poslušate u nekoliko savjeta koje ću vam dati za ovaj recept da bi vam bio uspešan i da biste uživali. Mešate, dakle temperatura, ponavljam, srednja je. Mešamo i čekamo onako da počnu da se stvaraju mehurići, da provri, ali ne sme nikako krema da vam se zgusne, odnosno ovaj griz ne sme da vam se zgusne. Iz tog razloga je temperatura tako malo niža. Mešamo dok se griz ne skuva, ali da slučajno se ne zgusne previše. Ovo je sada idealno, da kažem, neka gustina, znamo da je griz skuvan i u ovom trenutku možemo skloniti šerpu sa ringle i dodajemo 120 g postnog margarina. Kako je krema još poprilično vruća, iskoristit ćemo je da možemo da ga rastopimo. Potom dodajemo i 200 g postne čokolade. Ja sam imala belu, a vi možete i crnu, apsolutno je svejedno. Važno da je postna ukoliko naravno pravite postni recept. Dodat ćemo i malo arome vanile. Vi možete dodati recimo i neku kašiku ukoliko volite kokosa ili možda neke druge arome koje vi volite, arome ruma, neku koju vi najviše volite i sve zajedno pomešajte. Zatim ćemo dodati i kakao prah. Na ovu količinu dodajem 3 pune supene kašike kakao praha, da nam ova krema lepo bude čokoladna i naravno da se lepo zgusne. Sve ćemo da promešamo i već je sada izuzetno lepo miriše. I ja ne mogu da vam opišem koliko je ovaj fil ukusan i koliko se ovo brzo pravi. Ne znam da li ste imali priliku da pravite oblatne sa vodom, ali mislim da će vas recept, sigurna sam, oduševiti. Unutra ćemo dodati i mlevene orahe, tačno 200 g. Krema je još dovoljno topla, odnosno fil, i možemo sve još lepo da promešamo. Jako je važno kada budete mazali same oblatne da vam fil ne bude previše vruć. I da vam oblatna ne bi slučajno bila gnjecava. To ću vam naravno još objasniti kad budemo premazivali oblatno i recept je 100% prevaren i mislim da ćete uživati u njemu. Samo me poslušajte u tih nekoliko koraka. Zatim dodajemo mleveni keks. Naravno nije svaki isti. Za početak dodajte 130 g. I ostavite nekih 20 g po potrebi da dodate. Ja ću vam sada pokazati na kraju koja mi je gustine fil. Dakle, između 130 i 150 g keksa. Bolje je da u startu dodate manje i ja vam sada namerno ovako usporavam video i pokazujem otprilike da vidite gustinu fila. Prelazimo na oblatne. Ovdje imam 200 g oblatni, odnosno 5 listova, negdje ima 200, negdje 210 g, to su dakle ove velike table oblatni.
Ako imate veću kutlaču, da biste lepo rasporedili fil, možete tačno 1,5 veliku kutlaču da sipate fila. Ovdje bude baš stvarno jako mnogo fila. Željela sam da napravim onako, da kažem, bogatu, iako je posna, ali da ima baš dosta fila i da bude ukusna. Lijepo se razmazuje fil. Ono što je bitno jeste da fil ne bude vruć. Dakle, neka bude malčice onako, kako da kažem, mlak. Naravno, ne smije da bude hladan, onda će vam se zgusnuti i nećete moći premazati, ali nemojte slučajno da bude vruć. Sljedeće što je važno jeste da ne pritiskate same kore oblatne. Dakle, kada sada ređete sljedeći list, samo ga onako blago utisnite sa rukom, nema potrebe da pritiskate, zato što je fil poprilično mekan i on će lepo on će omekšati taman toliko oblatnu, ali ne da ona bude preterano gnjecava. Nadam se da ste me razumeli. Dakle, pomalo samo utisnite i ređemo do kraja. Ja sam vam namjerno snimila sve da vidite kako je fin fil. I stvarno je savršen, izuzetno ukusan, jako je laka priprema. Vi kroz nekih otprilike 15 minuta imate gotovu oblatnu, premazanu, i mislim da je recept stvarno super. Još je i posan, tako da možete praviti za sve prilike. Mažem posljednji list, tako da vidite da tačno mi je ostalo jedna puna kutlača i još pola, tako da sam baš lepo rasporedila i to mi se isto jako dopalo. Razmazujem malo sa nožem, malo ovako sa špatulom, čime god da razmazujete, vidite kako je to lepo mazivo i stvarno jedan fantastičan fil, jedna odlična krema. Ovako, sada stavljamo i posljednji list naše oblatne i sve što je potrebno da uradimo jeste da je preokrenemo tek toliko da se oni sada svi lepo slože, da mi ne utisnemo. Znači ja sad ovdje pritiskam, ali jako slabim intenzitetom, tek toliko da mi se lepo svi listovi spoje. Kada ste to uradili, oblatno odnesite u frižider. I potrebno je da bude barem sat vremena u frižideru. Uvek praktikujem da je sečem ovako sa nekim nožem koji je reckasti, jer je mnogo lakše za sečenje, pa bilo koji nož koji vam je tako reckast, mnogo je jednostavnije da isečete samu oblatnu. Dakle, hladila sam je sat vremena i ovdje vam prikazujem kako sam već jako lepo mogla da presečem. Što duže stoji u frižideru, ona je sve ukusnija i ne biste verovali da možete pripremiti oblatnu i sa vodom. Ovo je nešto novo što sam isprobala i mogu vam reći da imate od mene jednu ogromnu, jako veliku preporuku. Pokazujem vam evo sada nekoliko parčeta da vidite kako se lepo seče, ali mora da stoji u frižideru, kažem, barem 1 sat. Najbolje bi bilo sat i po vremena. Nakon toga možete lepo iseći, vratiti u frižider i ostaviti do posluživanja, a možete i odmah konzumirati nakon tih sat i po vremena. Tako da je fantastična. Ja sam se sad ovdje potrudila da vam prikažem iz nekoliko kadrova i zajedno ćemo probati. Dakle, moja se sasvim malo hladila u frižideru, ne morate je pritiskati, ne morate stavljati ništa teško na nju, samo kao što sam vam prikazala u video i ispašće vam fantastično. Sad ćemo zajedno da isprobamo ovo jedno parče, da vidite. Sasvim je lepo hrskava, a opet nije tvrda, ne znam kako bih drugačije objasnila, jer obično nekad bude super fil, a sama oblatna zna da bude onako pomalo tvrda. Ova je odlična zato što je fil taman toliko razmekšao da možete onako lepo da je jedete, a opet i dalje je hrskava, što je bitno da ostane kod oblatne. Tako da mislim da će vam se ovaj recept mnogo dopasti. Ovdje ima, kao što ste vidjeli, više i tečnosti, više i suvih sastojaka, tako da su stvarno bogate i pune fila. Vi uvek možete i smanjiti količine. Ja sam željela ovako da napravimo baš sa mnogo fila. I evo, sad sam uzela jedno parče da vam pokažem koliko su pune fila i koliko je svako parče čvrsto i koliko se lako seče. Tako da mislim da ćete u receptu uživati. Mnogo bih voljela da ga isprobate. Bilo u danima posta ili i kada nije post, jako su ukusne. A oko njih se nećete pomučiti ni malo.
već za nekih 15 minuta one su gotove. Tako da vredi ih isprobati. Ja jedva čekam da čujem vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.